Poštovani putnici, dobrodošli na let B1. Ovde vaš kapetan Žika. Sećate li se našeg zlatnog pravila sa A2 nivoa? Svaki put kada uključimo autopilot sa veznicima while ili das, taj veznik gura naš konjugovani glagol na sam kraj piste. To pravilo je i dalje svetinja, ali na ovom nivou letimo kroz složenije vremenske uslove. Danas našem navigacionom sistemu dodajemo nove veznike. Nećemo pričati samo zato što, već uprkos tome, u isto vreme i tek nakon što. Vežite pojaseve, polećemo. Zamisli da imaš problem. Pada kiša. Naš stari veznik while je logičan. Ostajem kući zato što pada kiša. Razlog podržava akciju. Ali obvol je hrabar. On pokazuje da je akcija jača od problema. Idem u šetnju iako pada kiša. Mi letimo uprkos oluji. Znači, kod obvol akcija se dešava iako uslovi kažu da ne bi trebalo. Ich bleibe zu Hause, weil es regnet. Ich gehe spazieren, obwohl es regnet. Ovde kontrola leta. Da se avioni ne bi srušili, potreban vam je temporalni GPS. Imamo 5 glavnih radara. Prvi je Verend, za 2 radnje koje teku potpuno paralelno. Drugi je Befor. Jedan avion mora da čeka dok drugi ne sleti. Treći je Zajdem, opisuje trenutak poletanja u prošlosti i radnju koja traje do danas. Četvrti je Bis, radnja traje do određene tačke. I peti su brzi veznici, Zobald ili Zovi. Oni označavaju da druga radnja kreće odmah, iste sekunde nakon prve. I naravno, svi oni guraju glagol na kraj. Während ich koche, höre ich Musik. Ich putze die Zähne, bevor ich schlafen gehe. Seitdem er in Berlin wohnt, ist er viel glücklicher. Ich warte, bis du kommst. Sobald ich zu Hause bin, rufe ich dich an. Pažnja, piloti. Specijalni agent Nahdem, što znači nakon što, zahteva najstroži protokol. On uvodi pravilo starijeg. Ne možete sleteti pre nego što poletite. Radnja iza Nahdem se desila prva, zato ona mora biti za jedan vremenski korak starija od glavne rečenice. Ako je glavna priča u prezentu, Nahdem rečenica mora biti u perfektu. A ako je glavna priča u prošlosti, recimo u preteritu, Nahdem mora otići još dublje, u pluskvamperfekt. Zapamtite, ne možete reći, nakon što jedem gledao sam televiziju. To je totalna anarhija na pisti. Gegenwart. Nachdem ich die Hausaufgaben gemacht habe, sehe ich fern. Vergangenheit. Nachdem er das Buch gelesen hatte, ging er ins Kino. Vraćamo se u kokpit, pazite na ove turbulencije. Zamka prva. Als, wenn i während. Svi oni znače kada ili dok, ali evo tajne. Als je kao udar groma, jedan događaj ili jedan period u prošlosti, kada sam bio mali. Ali, ako se nešto ponavljalo u prošlosti, obavezno koristimo when ili immer wenn. Svaki put kad sam imao raspust, išao sam kod bake. S druge strane, Verend je let preko okeana. Označava čisto trajanje radnje. Dok sam čekao. I zamka 2. Verend može biti i običan predlog koji znači tokom, a tada traži genitiv. Tokom leta. Slušajte. Einmalig. Als ich ein Kind war, hatte ich einen Hund. Wiederholung. Immer wenn ich Ferien hatte, besuchte ich meine Oma. Dauer. Während ich wartete, regnete es. Präposition. Während des Sommers reise ich viel. Upozorenje. Pilot je pogrešio pistu. Studenti stalno kažu: Ich gehe nach Hause, weil ich bin müde. To je pad aviona. Kada koristimo veznik kao while, konjugovani glagol ne sme ostati u sredini zavisne rečenice. On mora sleteti na samcati kraj rečenice. Slušaj ispravan let. Falsch. Ich gehe nach Hause, weil ich bin müde. Richtig. Ich gehe nach Hause, weil ich müde bin.
Oprez piloti, druga fatalna greška. Svi mešaju Als i Ven. Als je jedan jedini udar groma u prošlosti. Jedan događaj, kada sam stigao juče. A Ven je nešto što se uvek ponavlja ili se dešava u sadašnjosti. Ne mešajte ova dva radara. Evo primjera. Als ich gestern ankam, regnete es. Als ich klein war, hatte ich einen Hund. Aber wenn ich krank bin, bleibe ich zu Hause. Posljednje upozorenje iz kontrolnog tornja. Kada zavisna rečenica, recimo ona sa while, sleti prva na pistu, glavna rečenica mora odmah promeniti red reči. Ne možete reći ovako. Weil es regnet, ich bleibe zu Hause. To je direktan sudar subjekta i glagola. Morate napraviti inverziju. Prvo glagol, pa onda subjekat. Slušajte pravilan redosled sletanja. Normal. Ich bleib zu Hause, weil es regnet. Umgekehrt, falsch. Weil es regnet, ich bleibe zu Hause. Richtig. Weil es regnet, bleibe ich zu Hause. I najvažniji prosavet. Ispred apsolutno svih ovih veznika koje smo danas radili, zarez u pisanju je obavezan. On je granica tvoje zavisne rečenice, ali da bi samouvereno leteo, moraš ići na simulator. Tvoj alat za uspeh je u opisu videa. Kini našu Pick2Speak aplikaciju za rečnik, preuzmi skriptu da obnoviš pravilo starijeg i obavezno rešavaj radnu svesku za B1 nivo. Čestitam, kapetane! Uspešno smo povezali najteže rečenice. Više ne slažeš reči prostim koncem, već koristiš jake, logičke lance i kontrolišeš vreme. A šta nas čeka na sledećoj destinaciji? Genitiv. Da, u sledećoj lekciji naš stari elitni neprijatelj genitiv se vraća. Do tada, uči sa logikom. Vidimo se tamo.